Pobjeda domaćina Staropazovačkog jedinstva nad ekipom Spartak i Subotice 3-0 u setovima bila je praktično revanš za izgubljenu utakmicu pre samo tri dana kada su Subotičani slavili rezultatom 3-1 u redovnom kolu prvenstva. Znali smo da takav meč neće ponoviti sigurno, da nas čeka jedan dosta teži zadatak, što su i pokazali između ostalog. Odigrali su jednu dobru utakmicu gde mi nismo ispratili neke zadatke koje smo se dogovorili u slučajonici. Dobili smo 3-0, može se reći da smo se revanširali za deo u prvenstvu gde smo izgubili od njih. Sledeća utakmica je protiv njih 28. novembra u njihovoj sali, tamo su kod njih uvek utakmice teške, ali nadamo se najboljim. Promena maltene cele prve postavke i neiskustvo druge postavke gostiju u poslednjem setu, te konsolidacija nekih elemenata kod ekipe domaćina, prema mišljenju trenera, bile su ključne za završnicu poslednjeg seta. Ekipa Pazove je vrlo iskusna, igrali su ovakvih utakmica puno i nisu dali ništa da pođe po zlu, dok sa druge strane mi smo ušli u neki kontraritam, dva seta. Ono što mene ohrabruje je da smo neke elemente, pogotovo servisa, prijem za sada išao dobro celog ovog toka prvenstva. Podigli smo nivo servisa i, kažem opet, dosta ohrabruje činjenica da u završnici setova igramo mnogo mirnije i da možemo da kontrolišemo i set i na kraju utakmicu. Revanš utakmica četvrtfinala 54. Kupa Srbije odigraće se 28. novembra kada će odbojkaši Staropazovačkog jedinstva gostovati subotičkom Spartaku.